Wow, veliko pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje sa bratom Impetom, ali bratine moje, prije svega posjetite Impeto video, znači to jeste pogledajte, imate dole prvi link u deskripciji, lupite taj like, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, ako ste gledali već Impetovu epizodu, znači sad možete da gledate slobodno ovu, znači dosta stvari smo uradili što ne udaraš majmune. Ne slučajno, izvinjavam se, ovo mrkvom, poludla mrkvom. Aha, mrkva poludla, jel? Nemoj, poludla riba burazer, pa šta ću ja, pa nije do mene majmune, uglavnom bratine moje, šta mi Impe, to jeste Impe, šta danas radimo brat moj? Danas? Tako je, šta radimo? Danas buraz ćemo da napravimo kuću za onog majmuna seljaka. Ja majmun, majmun, ja. Ali vidi, cijenula mi jedna ideja. Kaka ideja? Dođe buraz za vama da nešto pokaže. Šta da mi pokažeš majmune? Da vidiš, znači ovako. Šta je bilo? Gledaj sad ovamo, znači dobro, vidi, ajde. Uzmem ti ove tri bočice. Dobro. E ovdje moramo napraviti što ono, znaš, ono... Crafting, crafting. Nije crafting, ba. Po što ono budalo? Možemo vodu u to staviti, kontakt. Aaa, bočice one, je tu. Ma joj, ma kontamo se, a? Ovako, stavimo bočice, dobro, tuš one, dobro, bravo. Stavimo jedan nether wart ovdje, gledaj, jel pratiš stan, sve? Ne pratim, ajde, oj, ajde, sad evo, pratim. Evo vidiš, i sad se ono kuha, jel da? Ja, bravo, majmune. I sad sačekaj, dobro, sad. Evo, čekamo. Hajde, Impe burazer, će li se skuvat, pa prije moraš se... Moraš malo naložit vatru, majmune, joj, pa prije se pasu i skuva burazer, već ovo. E, vidi, evo ga, skuvalo se, i gledaj sad ovo, znači, skuvalo se tu. I sad stavim ovo, i ono se opet kuha. To opet se kuha, opet, znači... Opet se kuha, buraz, znači nije gotovo, nije gotovo. Ovo ti je kompot od lubenci, verujem mi, dobar. Aha, dobro, u redu. Idemo dalje, da vidimo šta će se sad desiti, Impe. Evo ga, još malo, znači, sad dolazi magija. Dobro, ajde da vidimo, znači da vidimo, i... Eto ga! Auuu, na šta si ti sad potrošio lubencu, svaka čast. Ma jednu lubenicu, čoveče, healing, buraz. Pa dobro, dobro, pošto sam popio majmune. Nemam pojma kad se glup. Ma ti si glup, ti si me natjerao. Sam da ostavim ovo. Ostavi, ja ću ostav, znači lagano. Stvarno Impe, ti je sad meni pokazao fenomenalnu stvar. Svaka ta... E sad, dođi da pokažem još jednu stvar. Kako sad stvar, joj braćo moj, ovo je brutalna stvar. Nije tu, dole si lazi. Dobro, idemo dole. Eto sad pogledaj peć, znači bukvalno svaku peć ovdje pogledaj, znači... Bravo, otkud ti voliko ribe majmune? Pa cijelu noć ostavio, znaš, na fishing farm. Ma sad se ja sjetio, nemojte me ništa, brat, nema pita. Inači, Sone, imamo hrane koliko god hoćeš, tako da za hranu više ne brini. Slušaj, dosta si ti govorio, ajde ovo, ajde ono, znači, gdje da ti ovo pokažem, gdje da ti ono pokažem, od sad ti vam da ti ja nešto pokažem. Prati me ovamo. Znači, samo sekunda, braću moja, da ja nađem šta meni... Aha, evo, imamo ovdje zemlji. Dobro, odi vamo, Impe, gdje si Impe? Aha, dobro, bravo, bravo. E, ovako, evo ti ovo. Eto to, nemoj jao. Odi vamo sad, proširi. Odi vamo da ti pokažem nešto. Pa sve ovako da proširim nadalje. Nadalje, znači ja možeš i nabliže. Ma kako god ti hoćeš. Nemam dovoljno što ne mislim da će moći samo biti za ovako. Ja mislim, ali ne vezi. Znači, bratine moje, mi smo odlučili, to jeste Impe i ja smo odlučili da ogradimo, znači, seljaka. Neće on nama maknuti iz kuće. To jeste iz njegove kuće. Neće on niđe. Njega ovdje fino ugostili tamo vamo iz dječnika, on nas tu zezza, bratine. Pa nije to u redu, ja postavim svoj krevet, on legni na moj krevet. Ja, ej, uzmijem svoj krevet, znači on legni na Impetom, pa ne može to tako, znači ne može. Jednostavno nije u redu. I iz tog razloga smo odlučili da mu napravimo tu neku, razumiješ, kućicu, ovu onu, da ga zagradimo, razumiješ, da on ne može ići gdje on hoće. Ma mislim, mi smo sad, razumiješ, njegovi ovi bosovi. Čuj, bosovi, gdje si bosovi? Eh, ovako ćemo, uzimamo drvo, uzimamo kamena, može, a što ne bi moglo, znači idemo sad dalje. Inače, Impe, ja nisam, brate moj, shvatio koliko mi zapravo imamo drveta, dok nismo sve poslagali kako treba. Znači, napravili smo raspored, imamo jaba, kako smo raspored napravili, imamo svega. Eto, slušajte mene, ja ću ovdje morat napraviti crafting table, ja ne mogu non stop ići u kuću, pa razumiješ, nema potrebe, znači, pošto se gradi, imam jedan posao za tebe, majmune. Ja, nemoj bogat. Ja, imam životom, nema, odiva. Jesse, odiva. Šta tražiš ti tu? Ništa, ostavio neke stvari. Iza, odivamo. E, evo ti ovo. Fido, uzmi. Eto ti. Ovo sam i ostavio. Tu si ostavio, e pa uzmi. Džaba si ostavlju, uzimaj. Znači, džaba si ostavlju, nema tu. I možda tamo ogradim, jel? Naravno, znaš ti već kako to treba. Treba ću još. Šta će bolan trebati još?
ovoga. Pa koliko si ostavio? Stani baš one, stani ovako, imam još 3 drta sam da ga postavim. Aha, ja jese, pretrgu. Dobro je, to pa to man. Hoćeš da idem dole u malo da tražim zemlje, pošto će nam realno trebati. Pa mogu bi, realno mogu i imaš li onu lopatu? Evo ti, imam. Evo ti krampa ova, brate. Eto, ma ti imam ona... krampu, halo, majmune, evo ti, tebi krampa. Evo i tebi lopata. Eto, imamo sad obojica. Ja, ma to legendo, to le... A, impe... slušaj, aj ti samo, gdje skoči samo u vodu? Krijen ti dole, krijen. Ja? E, ajde sad vrat, možda gleda, ajde dole, dole. Aj, aj, ma, ma, ma znaš ti da ću ti ja reći da ćeš se vratiti, jel de? Odi vamo, noć pada, moramo prespavati, impe, ja po noći vratim mogu. Znači ja po noći ne mogu rad, znači jednostavno nije u red. Ali impe, ima jedan problem, impe. Šta je? Ja seljaka nigdje ne vidim. Ja njeg čujem da nije opet iza kući. Evo ga, evo pliva, ga, impe. Tu je pad. Znam da pliva. Pa šta plivaš, majmune, nisi onaj, kako se zovu impe, oni što plivaš? Utjeraj ga u kuću, gdje ti ješ one ovaj... Marš u kuću. Krevet tvoj. Moje kod mene, ja mu više ne dam, znači on što je spavao na mom krevetu spavuje, znači počeo je bratine moje i da prdi, da, da, dobro ste me ja, čuli. Ba, znači uprnuo je u impetovom klipu, znači... Halo, šta je? Halo ba, vi... u ovoj epizodi obavezno pišite ime za lamu. Ja bolan, ja dobro se sjetio, znači impe, čuj impe, bratine, pišite znači ime za moju lamu, ovo je moja lama. Pište ime, kako da je nazovemo, imamo nije teguva. Viš što te gleda? Ona mene gleda, poljubije. Oho, suti, bježi, bo, bježi noć, pala on. Ajmo spavati. I ona je sad ako ne spava, ubiti mene, gledaj sad ovo. Jo, i to na tvom kre... Na e, na tvom. Imajmo jedan silask. Nema, pusti čovjeka nek odmara. Bilješ tamo. E, tako, laku noć, burazeru, znači... Šta zato, je ovo ovdje vidi, što ne zanima me? Pa sjeti se nekad zatvor vrata za sobom konju jedan. Nisam ja prno, on je prdio. Sam da znaš, on je prdio, znači nije do mene, vjerujte im, bratine, ja jesam se nadar u pasulja. Dobro, što ne moram da napravim još ograde? Joj, neću ograde da pravim vodu po zemlji. Impe, ja sam shvatio nešto, on ništa ne radi, znači onaj ništa, mi izme njeg džaba za posao. Radit će kad mi njega ovdje zatvorimo, vjerujte i meni. Vjerujem, ajde buraze, sretan put, čuvaj se, znači da Bog da se nikad ne vratio, šta, nisam ti ja ništa rekao, šta? Što ne ba, pa ja zaboravio. Šta zaboravio? Pa tunel. Kakav, ja, kakav tunel? Jesam budala. A pa jabola, ja, napravili mi tunel, ja i zaboravio, moje brate. Vako, vako, e, bratine moje, kako sam ja odlučio da to pravim, znači, nisam nikako, razumiješ, nisam, do duše jesam, lažim, znači, jesam, ovaj, na fazun, znači, onih njihovih kuća pravih, znači, znate kako, kakve villager imaju kuće, e, pa nešto na taj fazun. Okej, okay, uradio sam nešto na ovaj fazun, valjda je to, to, znači, sad ovdje kao ide stepenca, dovoljno mu je mjesta, znači, možemo stati krevet, možemo tu stati, razumiješ, čest, eto, mada on ne koristi čestove, ali eto, da ima čovjek za svaki slučaj. Impe, šta ti radiš, dokle stigao burazeruka? Evo ga, tražim zemlju, buraz, našao sam puno zemlje ovdje. Ma Impe, volim, po nama sve bundeve podrobi. Na neka, pa života, neka ga, pa dođe ovdje malo prdni i odi, pa nije to u redu, brat. Ma ne, našao sam evo ga, što je veliki izvor. Šta snašao? Koji je drt, buraz, moj. Ej, majke, koliko snašao komada? Kod bedroka, bukvalno ima, evo, našao sam već stek. Stek? Ja, buraz, ozbiljno ozbiljno ti govorim, evo ga, Jairon, znam se dijamante sad način, pa iskoristili pa je naš forčan, znači, moje, buraz, to bilo ekstra. Je, bilo veselo, realno gledajući, bilo veselo, ovaj, tako da... E, sad ćemo vrata da napravimo, znači, lagana, valjda ovako idu vrat, pa znaš one, pa nije šone budala. Šone, šta je, šone, našao sam dijamante. Majke, Jesse, ozbiljno ti govorim, Jesse, Jesse. Dole, kod bedroka, bukvalno. Eto mene da ja to vidim, moj. Aj odmah, ej, ali dolazi sa ti nisi ni rekao, ja sam već krenuo. Šta, ma nemam ja, vraćamo se mi gore. A, stani. Šta vraćamo se? Ej, pa imam, kod se, kod mene, kod mene. Dolazi dole odmah sad, molim te, požur sam. Eto me, letim, ja sam već išao u burazeru, znači samo lagoljno, 1, 2, 1, 2. Eto me, Impe, eto me, ej. Gdje si? Evo me, evo me. A, tu si, odlično. Ej, dolazi sad dole, pazi glava, stani, stani, polako, polako. Evo vamo, bukvalno, ima, nemam pojma, nisam gledao, stani ovako ćemo bjež, da vidim. Bjež, gdje mi ovo osvijetlio, osvijetli mi, brat. Da li imam? Nemam imam, ti imam ja budala, evo imam ja. Osvijetli, odlično, dobro, znači dobro. Vidim, izgleda 4, izgleda da ima 4, ima tu i golda. Ima i golda, daj da golda uzmi. Ja. To, ne, neće, a dobro, nećem, ne, ajde da vidimo dijamanata, znači, okej, okay. Znači, ostav ću ovdje, bam, au. Dobro, au. Molim te da bude što više. Au. Wow, 6 komada burazeru. Slabo, slabo. Ja sam isto u kontu. A znaš kako je krenuo, sluša. Krenuo je da daje, znači po 2, rekao 2, 4.
Pa ja iskopa, pa pet. Da, i rekao jebi ga. Nije šteta, šuti, dobro i ovo. Bravo majmune, e od vam sad. Dosta, ti koliko skupio ovog ovije balan zemlje? Zemlje? Ja. 64 i 10. E, može, znači ponesi, bit će nam tu sasvim dovoljno i ajmo sad odavde burazaru dok nas nije šta pojela. Oh, Impe, pa nikad izađ burazaru. Pa nikad izađ, bratine moje, nemoj. Tu je, tu je, tu je. Ej, znači ovo je stvarno strašno, stvarno je strašno. Opa, ali srećom imamo, znači lift. Ovo je lift najbrži na svijetu. Znači brzi smo. Koga, koga? Neko je rekao da ovdje postavimo tepih, dobra ideja, realno. Dobro, odlično, odlično. Šta je to, Impe? Što ne možeš izaći odmah? Ma ne, ma što, nisam, odi vama, dođi vama, budalo. Gdje je seljak? Dođi vam, ne, ne toga tu. Aha, tu je, rodi. E, vidiš ovo? O, vidi, vidi, vidi. Na ovaj fazu. Nije ovako što. Tabula nije ovako, to je to, budalo. Ovdje, evo, vidi, ovo, bukvalno tu idu drva, kontaš. Ja. E, a ovdje ide kamen. Aha, a pa to, majmune. E, tako, a znači to... ja ću srušiti ovo gdje idu drva, evo. A to, ovako. Ma dobro, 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 bolno, ma dobro, ma to je to, burad, ja sam malo zbunio, nemam ja sikri, Impe, to je mene, to je mene zezno. E, sad je dobro, e, sad je brava, dobro. Brava kuća se ljaka, ma nema, šta bolno, e, sad, e, stan sad ima. Kod mene šta su mi ovdje, nismo, brate, znači krov pravi to, i odlužili smo tako, brate. Neću, neću, ovako ide, evo, ovako bukvalno ide, znaš da ovako ide kod celjaka. Gora ćemo staviti ograd. To gradu i to će biti tu. Ma jaba, eto, znači mi da ti napravi ovdje ovaj krov, mislim ne krov, nego ovdje popuni stani, stani da sad ovo srušim. Od drveta popuni, to je to. Od slebova stani, bila, stani, najbolji slebovi, brate, realno, najbolji jaba, slebovi. Stani ovako, ćemo braćo moja. A ja, ograde imam, ovako, tako da stavim. Imaš ograde, ja. Imam, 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 morat ću još da napravim, ali ne. I šta misliš da napravimo seljaku da može kao izaći gore? Da li se on može, može se on penjati uz merdev, ne ja. Ma ne, ne može se penjati uz merdev. Ma ja ima i tak, zatvori ga, znači nemamo iskući, nemamo iskući je maknut. Impe, imaš li ograde, brate? Da mu ne pravimo, 13 komada. Da mu ne pravimo možda klasične prozore, već one, razumiješ one. Aha, ma nemoj da napravi klasične, to je to. Ne, potrebi praviti, imamo mi već, ma jaba, znači samo sekunda. Ali ajmo, ajmo spavati, jel on opet, opet lego, lego stan, sam, ma sam da mu ja prozore završim, znači stani, oj, oj, stani, dobro, ej, Impe. Ajde ti to završiš. Da li da mu stavim ovi kao u bloku ili da mu stavim baš glez, glez? Koje god ti, ja, tu ubiraj ti. Aj, može, može, lagano, znači stavit ćemo mu ovi normalni braćo moja, znači da ne izgleda, ne znam ni ja šta, ovako, ovako. Ovako, i Impe burazaru, nije kod mene krevet, rekao da ja prespavam prvu noć u njegovoj kući, ali nema veze, znači neka. Stane, ovako ćemo malo za ukras, makni se, eto ga, vidi koliko. Može, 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 e slušaj, idi sad ti postavljaj, znači ogradu okolo ovog, znači okolo da postavljam. Slobodno ti i oko postavljaj, kuće, oko, svega. Oko kuće i oko svega, ja ću za to vrijeme, znači da mu onaj krevet prebacim u njegovu kuću, ja. Ovaj, i da mu napravim možda, da... Joj, Arkuzi, znači bi ga ranio, pa tu mu kraj bio, znači ja bi ga odrobio malo sad odmah. Malo ću ovako random što može, znaš, može, da, ma bolje, bolam, bolje, da ne bude, znaš, sad sve odmah da tu, ne sad, se ma je, ma, pa, ma upravo tu. Neću da sluša, braću. Hajde, bolam. Samo ti njega malo udari. Udari, smijem, slušat će te, vjerujem. Oće, oće. Nemoj, nemoj, nemoj. Pa udario ga, jem, bježi. Vidim, brzi, Gonzales. Ja si koji. Brace, alu. Nemoj me zezat, moj brate, mi nijeg neće me sad utjerat nikad. Nemoj se budalo smijat, dođi vamo, on tebe hoće slušat, neka, mene neće. Ajde, opušteno. Evo ga ušao. Dobro je, dobro je, fijeske me se ugasio kao inače, ali to nije ništa čudno, znači. E, stan sad, a? Ima li on krevet tamo? Idu, ima, do, sve, odi vamo da vidi šta sam mu ja napravio, bolan. Odi vamo, stan da mu uvodi, bježi datle. Bježi, bježi, skakat će, bolan. Bježi budalo da... Ma ne može on skočit, majmune, nemoj pustit. Može skočit. Ma ne može skočit. No, ne znam, sumnijem mi. Od vam, vidi ovu balu, od vam. Šta je? Aha, stavio sam. Šta ti toko poletio ovo, šta radiš ti? Šta smo stavio i WC ovdje? Pa WC da može, ovaj, razumiješ ti mene, znači da... Ma nisam poletio, zgleda da te lagujem. Eto, kralju moj, znači sad možeš ovdje radiš. Tako da ono, bratne, znači uradili smo dosta posla, ovaj... Iskreno, pišite dolu u komentarima da li se vama sviđa kuća, znači meni se iskreno no, sviđa, brutalno, znači napravili smo mu kako treba, sačka, ja prvo sad nešto da pojedim da i to bi tako. Bilo to. Nema burazor, žaba radnja u baštu, ba. Ma nije on za ovog posla, ba. Ma nije on, ma nije on. Aj možda se navik... Stani, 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 da mu ode ja ovo odmah. Ovo zezniš, hoće bolam, pa znam ja da hoće, moj brate, pa mi ćemo ostati gladni na kraju ko hljeb. Sve pa sad, aj, znam ja što on skakući, brate. Namazan je ovaj, ovaj je namazan svim vrstima, znači svim bojama. Šta nam nudi? Ajmo malo, ja, ajmo se malo s čuješ šta pričam? Ja, ja, no, čujem, čujem. Znaš zbog čega? Hoće da kupim od njeg da, hranu da ne bi, razumiješ, dobijal džaba ovako. Moguće, pa 100% moguće. Da je to, braćo. On ne može levelovati izgleda ovaj.
više, to je to. Ne veze, dobro je, šut, ekstra, evo, brutalna stvar, tako da ćemo mi još kojeg seljaka izliječiti, buraz moj. Ja sam ih moramo naći, sam ih moramo naći. I onda će on posao, tako da to će biti ekstra. Dobro, Impe Međede, dobro se sjeti ove stepenci. Jel da je dobro? Ma to je tu, ma to vidiš, je mi tu. Možemo ovdje skakati i možemo preskočiti, a on ne može, gledaj, ovako dođemo i to je tu. Bravo, bravo, bravo. Joj, vidi koja trskaš one. E, dobro je, dobro je, bitno je, znači da imamo trske, znači ovo će biti fenomenalno. Dođi sad pokažem nešto. Vidi ovo sad. Ovako, znači postavimo trsku, dobijemo papira dosta, buraz moj, imam ti ovdje... Pa što ja klikam, na crafting table, kontam da će vidjeti šta ti praviš. I sad ovako, gledaj sad, bam, i tu nam je još jedna polca. Ma ekstra. Ma, tu je, znači, tu imamo 30 levela. Evo ovdje, a kakvi 30 levela, što nam treba nešto puno, znači treba, imamo 18 levela, tako ne, da ništa vezi, ne prebiće još. Ne, vezi, to ćemo u nekim sljedećim epizodama, a za sad, brat, ne od vam da odjavimo jednom s balkončića. Joj, vidi ga, jesmo lijepo, ma, gledaj. Ma, ja, de da vidim, ja vidim. Sve porušio. Bravo, majmun, bravo. Ja jes ne poslušam. Uglavnom, brate moje, ako ste vi uživali u ovom videu, lajkujte ga, lupte taj subscribe, pozivite brate Impeta i veliki, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj.